Naša sugrađanka Andreja Mudrić ostala je nepokretna pre oko 6 godina kada je kao suvozač na motoru u sudaru sa automobilom zadobila ozbiljnu povredu kičme. Ova majka dve devojčice ipak nije izgubila vedar duh i širok osmeh, a pre svega nadu da će jednog dana ponovo prohodati. Prvobitno je planirala da lečenje nastavi transplantacijom matičnih ćelija u nekoj od specijalizovanih klinika u Srbiji. Međutim, našla je još jednu mogućnost, a to je operacija na Tajlandu, za što joj je potrebna novčana pomoć. Ova mlada žena treba da zakupi oko 100.000 evra do 1. maja da bi mogla da otputuje na Tajland na kliniku u kojoj čeka hirurški zahvat. U Bangkoku ima jedna klinika Veritaneura. To je ugradnja jednog aparata koji šalje impulse na povređeni deo kičme. Tako omogućuje stajanje, hodanje. Naravno, kad je aparat uključen, onda je to moguće. I tamo sam mjesec dana, tim da me obučavaju za tu rehabilitaciju. Šta dalje? To se sve dok se sve mapira, eto, treba će toliko. Sa svim troškovima oko 100.000 eura će mi trebati. Svi koji žele i imaju mogućnost, Andreji mogu pomoći slanjem SMS-a 226 na 3030 broj humanitarne fondacije Budi Human, kao i uplatom na dinarski ili devizni račun.